Saša, najpre sve čestitke na osvojenoj nagradi. Hvala. Ako vas budem pitao da li ste zadovoljni, najverovatnije ćete mi reći da, ne verujem da biste rekli ne. Da. Međutim, kada je reč o, ako mogu tako da kažem, tom iskoraku ili koracima koje naš narodni ansambl pozorišni čini na toj pozorišnoj lestvici, možemo svakako biti zadovoljni i nagrada koju ste vi osvojili je svakako ne samo vaša glumačka, već i priznanje celoga sama. Naravno, naravno. Ja apsolutno se slažem sa time da je predstava Životinska firma jedan kolektivni čin i negde, iako sam ja dobio tu glumačku nagradu među četiri glumačke ravnopravne, mislim da je to nagrada svih kolega, a sam iskorak Narodnog pozorišta Pirot je već očigledan godinama unazad. Mi u tim pozorišnim krugovima važimo za veoma hrabro i skoro pa avangardno pozorište i to se do sada uvek isplatilo, što govore i uspesi svih dosadašnjih predstava, pa završno sa ovom. Predstava Životinska firma u režiji Stevana Bodrože po tekstu Jordana Cvetanovića, koji je tekst radio po motivima Džordža Orvela Životinske farme, je još jedan dokaz da Narodno pozorište Pirot, čini mi se, malo nepravedno je zapostavljeno prvenstveno u našem gradu, a mislim da smo se nekako više dokazali na samoj teritoriji cele Srbije pa inostranstva nego u našem gradu, tako da je ovo još jedan apel svim Piroćancima i svim ljudima koji su na bilo koji način zaduženi za nas da negde prosto prime k znanju da Narodno pozorište Pirot u ovoj sad trenutnoj situaciji koja je već par godina takva, moraju da shvate da Narodno pozorište Pirot jeste možda reprezent grada Pirota broj 1 što se tiče kulturnih dešavanja Srbije pa i inostranstva. Verujem da vam je nagrada naravno jako draga. Predstave koje igrate, igrate zbog nas koji vas gledamo. Naravno. Upravo zbog toga, šta vam je draže, recimo, dobili ste dokument koji će ostati kao jedno priznanje za glumačko ostvarenje. Da li možemo da poredimo i aplauz na otvorenoj sceni kada dobijete, dok igrate svoju predstavu i sebe realizujete? Da li se to može porediti? Pa da vam kažem, dve su različite stvari. Aplauz dođe i prođe, ali dolazi češće nego sam komad papira. Mislim da je glumcu važniji taj aplauz i mogu vam reći, čak i u biltenu Joakima Vujića su naslov sam naše kritike i još osvrta na našu predstavu je da Piroćanci jesu dobili najveći aplauz. Pirotsko pozorište nekako koliko god bilo malo je super organizovano, mi stvarno radimo sve, ali pored svega toga mi doživljavamo neke stvari kao što ste verovatno već dobili informaciju, ja sad ne znam, jer kada si na Kosovu nemaš ni mrežu, nemaš ništa, pa sam malo bio odvojen od stvarnosti. Autobusu zadržali 3 sata na granici sa pričom da nismo najavljeni, što je prosto nemoguće. Meni su domaćini pokazivali mailove koji su slali svima, ali dobro, nismo se osvrtali na to, predstava je kasnila, ali je sala bila dupki puna, znači niko od publike nije otišao i aplauz je bio, stvarno su bile ovacije i mislim da je to pre svega nagrada broj 1. Da vam kažem, meni je ovo druga glumačka nagrada što se tiče Joakima, one jesu potvrda da posao koji radiš, radiš dobro i da je to dobar put, ali da vam kažem, evo danas sam se vratio i već nastavljamo dalje, idemo dalje. Moram da napomenem da iskoristim ovu priliku, sutra nam gostuje prijatelj iz Puls teatra iz Lazarevca i iz Narodnog pozorišta Leskovac, to je njihova koprodukcija predstava Čaruga. 31. imamo Bitev crvenu, znači negde se naš život nastavlja, mi nemamo stvarno vremena ni da nešto preterano uživamo, niti bilo šta, nastavljamo dalje i ovo je neka vrsta obaveze šta dalje, jer nakon svih ovih predstava, sada se ne vraćam, Geza Žabar, Pola Pola, Rađanje jednog zapisnika, sada Životinska firma, stalno podižemo lestvicu. Uvijek je novi izazov. Uvijek je novi. Ali znate da vam kažem, mi smo malo sujetan svet, nije to sad samo novi izazov na nivou, u svakom poslu je sledeći korak novi izazov. Kod nas je ne pasti u očima pozorišne javnosti, a ono, trudimo se da bar ostanemo na istoj lestvici, a naravno težiš da ideš negde napred. Tako da mislim da vodimo dobro repertoarsku politiku i mislim da će se tek o nama pričati, samo treba još malo vremena i da ćemo mi izaći na sam vrh, jer moram da vam kažem,
pozorišta koja su učestvovala su pozorišta sa mnogo više zaposlenih i mnogo jačom produkcijom. Shvatate li vi da vi imate jedno niško pozorište koje ima 100 zaposlenih u istoj konkurenciji sa nama koji ima 17 zaposlenih? Produkcijski se mi ne možemo, novcem koji imamo, ne možemo se porediti. Shvatate li da smo mi pobedili, apsolutno pobedili Užičko pozorište koje ove godine ide na Sterijino pozorje sa tom predstavom? Sa predstavom čija scenografija se počela postavljati u ponoć, a završila sutra u 4 popodne bez prestanka. A nagradu za scenografiju smo dobili mi. Prosto su to Kruševac koji uopšte ove godine nije ušao u selekciju, a imao je veliku predstavu, ali prosto izborom selektora nije bilo mesta za tu predstavu. Tako da moram da naznačim da smo stvarno zauzeli poprilično dobro mesto i svi su apsolutno komentarisali da su nagrade koje su podeljene časno podeljene nagrade, da je žiri doneo prave odluke i apsolutno čestitam od srca Šabačkom pozorištu koje se sa Joakima vratilo sa 5 nagrada, mi smo odmah iza njih sledeći i 2, ostali koje dobio je po 1, tako da mislim da smo veliki uspeh ostvarili. Da li je zapravo snaga naše glumačke ekipe, koja se godinama to ne menja, ali sazreva, zri i sazreva, da li upravo u tome, kažem, snaga? Pa da vam kažem, i u tome, a i u grčavitoj borbi, kakvi god bili uslovi, šta god se dešavalo, mi ovo pozorište samo da vas prekinem, čuo sam izjavu Cvijanovića koji je rekao da su beogradski glumci malo razmaženi, ovde u Pirotu, kažu, jako vredno radi. Da, i ne samo u Pirotu, mislim da uopšte zajednica profesionalnih pozorišta u sebi sadrži 13 pozorišta koja su južno od Beograda, ista je situacija, verujte, u svim tim pozorištima, mislim da ljudi više rade nego u Beogradu. E sad, da li bismo mi bili razmaženi ili ne, to je znak pitanja šta bi bilo kada bi nas bilo 30 u ansamblu. Nas je 7 u ansamblu i mi moramo da radimo. Iz razloga što ovu kuću volimo i ono, krv ćemo dati za nju ako treba, a da razmišljamo o beogradskim glumcima, stvarno nemam neku posebnu potrebu, prosto se ono, usaju svoje kljuse, mi radimo svoj posao onako kako najbolje mislimo da treba da ga radimo i do sada se to pokazalo dobro, a negde, da vam kažem, ja sam prištinski student, ja sam poslednja generacija koja je dohvatila Prištinu. Meni je to nekako posebno zadovoljstvo bilo i biti na Kosovu i pored svih tih neuslova, zadržavanja kamiona i sve ostalo, veliko je zadovoljstvo vratiti se negde odakle glumački u stvari i potičeš. Onaj, čak sam morao da odem i do Prištine da vidim sva ta mesta, i akademiju, i grad, i studentski dom. I zadovoljstvo je bilo videti te ljude, jer ti ljudi koji žive u tom, nazovimo ga getu, jer to je stvarno neka vrsta geta, sve te stvari koje su nama bile negde šokantne, mi smo morali da se pomirimo sa tim da je to njihova realnost. Oni tako žive. Verujte mi da nismo svesni toga koliko smo sretni što smo u divnom Pirotu ili bilo kom drugom gradu i što živimo negde bezbrižno za razliku od tih ljudi dole. I samo na kraju da vas pitam, kako je raditi se Bodrožom? Da li je previše zahteva? Ova predstava koju ste igrali zahteva i jako fizičko angažovanje. Pa jeste, jeste. Bodrža je saradnik, on je težak saradnik, odmah da vam kažem. Nije lako sa njim izaći na kraj, ali uvek zna šta hoće. Uvek zna šta hoće i zajedno sa glumcima dolazi do tog cilja i to se evo već u drugom slučaju, i ne samo Bodrža, ekipa je ista kao za Gezu, Bodrža, kostim Tatjana Radišić, scenski pokret Damjan Kecojević, muzika Stefan Filipović, znači prosto to je tim koji se razume i koji negde mislim da je već u fazi razumevanja nas kao glumačkih ličnosti. I mislim da je to olakšavajuća okolnost, mnogo je lakše Bodrži da dođe da radi ovde nego nekom ko prvi put dolazi. Ali ja kažem i Bodrži je Geza bio prvi put, nema nikakvo pravilo. Lepo je raditi zato što njegova estetika i ludilo koje on nosi zajedno sa sobom u svojoj glavi, ono je nešto što nama odgovara i mislim da će biti ono uvek drag saradnik ovde. Saša, hvala lepo i još jednom sve čestitke na osvojenoj nagradi. Hvala vam.